Veliki šef poslao je pismo na adresu Bele kuće, a voneteljni vođa Maja Kovačević okupila je za drugare za crni sto i pročitala obaveštenje koje im je stiglo. Dragi zadrugari, posmatrajući danima ono što radi i govore zadrugari, shvatili smo da je vreme za igru istine. Gledocima je jasno zašto smo doneli ovu odluku. Pojedincima je jasno da se danima služe lažima, neophodno je da ovu vanrednu igru istine shvatite ozbiljnu nego ikad. Neka ovoga puta igru započne Filip. Neophodno je da svi učestvujete u igri, bit ćete obavešteni kada možete da završite. Pozdrav, veliki šef, glasilo je pismo.